ovde stojim zato što hoću da vas pozdravim i da vam kažem dobrodošli na Veče omladinskog stvaralaštva, drugo po redu koje radimo u našem gradu, to jest u Šapcu. A zašto smo ovde i zašto izvodimo ovo Veče omladinskog stvaralaštva? Razlog je vrlo jasan. Ovde smo da bismo predstavili 9 omladinskih projekata. Tih 9 projekata realizovano je pod donatorstvom Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije u realizaciji resurs centra regionalnog Svetionik iz Loznice, Kancelarije za mlade iz Loznice i naravno na posledku većine ovih stvari ne bi bilo ovde da ja moram pritom da se zahvalim volonterima Udruženja Građana Svetlost, svima onima koji su pregalnički radili, ne bi li vam pripremili sve ovo što možete da vidite ovde. Ovo je projekat za uređenje Karađorđeg bunara. Uredili smo jedno istorijsko mesto, samim tim obezbedili mladima da se rekreiraju. Obezbedili smo biciklističku stazu koja je uneta u GPRS sistem. Pa radili smo projekat za našu školu, dobili smo novac od ministarstva, pisali smo projekat za Svetionik i izmenili smo školsko dvorište. Mi smo crtali strip. To je bio strip na temu narkomanije. Mi smo pokušali tu da malo više podignemo svest mladima o tome, o narkomaniji i njenim uzrocima. Šta su bile aktivnosti? Aktivnosti su bile Art Eco Camp, koji je trajao 3 dana. Bila su čišćenje parkova, farbanje klupa i sve to. I na kraju smo završili ekološkom kampanjom u Tršiću, u Loznici i u okolnim mjestima. Mi smo iz organizacije Crveni krst Šabac i promovišemo borbu protiv SIDE i prevenciju trafikinga, odnosno trgovine ljudima. Kako se zoveš? Šta? Šta kako se zoveš? Pa neće se ženit! Pa moram da znam kako da oslovljavam čoveče! Kako? Jebote! Liza! E, Tita mi ti se ovo izmislila, a nema veze! Liza, Liza! A čime se baviš? Što? Što čime se baviš? Pa nisi konkursna komisija! Pa ti pričaš ili ja pričam? Daj mi telefon malo! Daj ovom! Vidi, ovo ovde. Srce nas polako izdaje! Ma ne srce, kakvo srce! Gledaj ovo ovde! Brat, naš toza! Naš toza! Ministar! To je sunce, Šimo! Strange drop desire will make food.